Mirku se slošilo u trenutku. Priliku da odgovaraju na pitanja publike i voditeljke Dušice Jakovljević, večeras u emisiji Zadruga Narod pita, imaju bivši učesnici Zadruge 3, Ivana Šopić, Lepi Mića i Mirko Gavrić. Ivana i Mića govorili su o njenoj vezi sa Stefanom Karićem, a onda je usledio šok. Ivana je sve opravdavala svojom emocijom prema Stefanu, Ivana je radila šta je želela. On je rekao da je Ivanu volao najviše, rekao je Mić. I on je bio sa 7 devojaka tamo, htela sam da budem 8, ali nisam. Ja sam rekla da ga najviše volim, ali mi niko nije verovao. Ja sam bila pitana kako ga volim, po čemu drugačije od ostalih. Mogla sam i ja da kažem da sam videla emociju između njega i Ive, pa nisam, rekla je Ivana. Mirku su u toku Mićinog i Ivaninog izlaganja slošilo i on je pao u nesvest, ali se nakon Dušicine pomoći brzo povratio. Dušica je obavestila gledalce da je Mirko dobro i da mu se samo u trenutku slošilo. Kako je to izgledalo možete pronaći na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge, ali uspeli smo da vidimo da su komentari počeli da se nižu, kako je to bila loša gluma, kako je nameštao noge da bi pao na stranu, kako su videli da je pao uz pomoć ruku se zadržao da bi pao lagano. Da li i vi delite mišljenje komentatora ispod videa na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge ili ne, napišite nam u sekciji komentara.